Dobroveče svima! Vikend je pred nama i radni dani su iza nas. Zato konačno možete da sednete, zavalite se i uživate uz našu današnju emisiju. Moje ime je Ana Milak i počinje Dečiji TV Dnevnik. A ovo su neke od najsvežijih informacija koje su stigle do nas. Policajci i vatrogasci objasnili osnovcima koji je njihov posao. Najbolje preporuke kuda da idete za vikend pripremila je Kalina Žakić. Vikend prognozu zna Elena Prica. Policajci, saobraćeni policajci, vatrogasci. Šta oni sve to rade i koje su njihove dužnosti? Svi to otprilike znamo, ali nekad nismo sigurni. Iz tog razloga su svi oni organizovali druženje sa novosadskom decom ispred Spensa kako bi ih naučili koje su njihove dužnosti i veštine. Ali predstavili su im i svoju opremu. Đaci iz nekoliko različitih osnovnih škola su imali priliku da nauče sve o poslu policajca, vatrogasca, pravilima u saobraćaju, ali i kako se pravilno izboriti sa nasiljem. Danas imamo ovde priliku da vidimo samo jedan mali deo onoga što Ministarstvo unutrašnjih poslova radi. Imaće prilike učenici i deca da vide edukativne radionice, opremu vatrogasno-spasilačkih jedinica, službene pse, različita vozila. Kolege žandarmerije će prikazati deo svoje opreme, tako da se nadamo da će ovaj dan zaista biti onako pun sadržaja i kvalitetan za naše najmlađe sugrađane. To je negde tako i zamišljeno da i 1. septembar krene na način da naši đaci i naša deca shvate da se slobodno mogu obratiti službeniku Ministarstva unutrašnjih poslova, da deca više nemaju zazor i da se ne boje policajca, već da mogu apsolutno u bilo kom momentu da mu se obrate i zato su dobre ove promocije. Ne treba da postoji nikakav strah od službenih lica i to i jeste cilj ovog skupa. Edukacijom i znanjem se može razrešiti mnogo nedoumica. Ovo je deo projekta Zajedno i bezbedno kroz detinjstvo koji se sprovodi tokom čitave školske godine. Naučio sam da je važno da vodimo račun o saobraćaju. Naučili smo da hapsimo lopove i da ulazimo u automobil i kako se sve koristi. Policija čuva naš grad i da je ona jako važna. Pa dopalo mi se najviše kod policije jer stvarno ja mislim da je policija, zato što njima ide prvo poziv, pa onda mogu da prenesu i hitnoj pomoći i vatrogascima. Sad vas pitam sve da mi kažete kako se prelazi preko pešačkog prelaza? Prvo pogledamo levo, pa desno, pa ponovo levo. Pa da seđemo. Pa onda sigurno pređemo. Deca su imala priliku da nauče nove stvari i time razbiju sve nedoumice koje su imala. Uvek zapamtite da je bezbednost vas i svih ljudi u vašoj okolini uvek na prvom mestu. Pozdrav drugari! Nadam se da je i za vas bila uspešna školska nedelja, pa vreme da se opustite za vikend, ja ću vam u tome pomoći. U subotu u pozorištu mladih je predstava bajka o vitezu bez konja. Ta predstava je puna humora, pa ćete se mnogo smejati. Predstava nosi važnu poruku u sebi. To je kad verujete u svoje snove, sigurno će vam se ostvariti. Na istom tom mestu u nedelju je na repertoaru predstava Mačak u čizmama. Ta predstava uči decu kako svojom snagom možete da rešite svaki problem. Za samo nekoliko dana u bioskope nam stiže film Drevna mišologija. Miševi vas pozivaju da im se pridružite. Ne diraj je! U tom filmu ćete naučiti o grčkoj mitologiji u avanturi jednog malog miša. A do tad možete pogledati Super Mario braća film Marka zaštitnica šume, Detektiv Cvrla i Zlatna košnica i mnogo drugih. Možete svratiti i do Zenit Bulevar Buksa, jer će tamo u nedelju biti održane brojne radionice za decu. Tamo će deca moći da razviju svoju kreativnost i motoriku. Eto, mislim da imate dovoljno ideja za kako da provedete predstojeći vikend. A mi se vidimo za 7 dana sa novim predlozima. Ćao!
Složit ćete se da je vikend vreme najvažnije vreme. Moramo znati kako da isplaniramo vikend kako bismo svaki minut maksimalno iskoristili. Sledi vremenska prognoza. Dobro večer, gledaoci. Ovog petka nemam baš sjajne vesti za vas, ali ne očajavajte. Kiše neće biti, to sigurno mogu da vam kažem, međutim, temperatura će malo pasti i bit će negde oko 15 stepeni. Ako idete napolje, dobro se obucite, nemojte rizikovati neku prehladu. Što se ponedeljka tiče, isto kao i tokom vikenda, oblaci. I kako ga zovemo, zubato sunce. To bi bilo to za ovu nedelju. Uživajte u vikendu, budite vredni i učite, a mi se vidimo u ponedeljak sa najnovijim temama i informacijama. Nemojte zaboraviti da sve emisije od ove nedelje možete pogledati na našem zvaničnom YouTube kanalu RTV Dečiji program. Vidimo se u ponedeljak. Doviđenja!